Beograda, studirao fiziku i dolazio je u Pariz i tada je počelo njegovo druženje sa Beketom. Kasnije su to druženje nastavili kada je Bogdan ovde završio svoje studije i kada je doktorirao na čuvenom Parijskom univerzitetu u Parizi, kada je doktorirao na fizici. Dakle, nastavio je da se druži sa Samuelom Beketom, a posle Beketove smrti, dakle, od 2009. godine osnovao je udruženje Samuela Beketa, koje od tada do dana današnjeg gradi ovde u Parizu, i o tome svemu i još o drugim stvarima ćemo sada čuti od samog Bogdana. Kaži nam, Bogdane, prvo nam kaži nešto o ideji da se napravi asocijacija Samuela Beketa u Parizu. Pa evo, asocijaciju smo napravili u čast i omaž Samuelu Beketu, s jedne strane, a s druge strane, da bi mogli da malo sačuvamo ideju i koncepciju pozorišta koje je Beket nosio, pošto postoji teatr, pozorište pre Beketa i teatr, a partir počinući od Beketa. Evo sad smo se iz opštine 14. arondismana prebacili ovde. Ovde je društvo Samuela Beketa i nastavljamo priču o Beketu i o Bogdanu Manojloviću, koga smo nazvali živom legendom Pariza. To nije tačno. Ti si skroman, ali kad budeš ispričao koga si sve znao, s kim si se sve družio i šta si sve radio u proteklom periodu, onda ćemo svi da se uverimo da je to tako. E sad, kaži nam ovako, pošto tamo je bila jedna svadba, pa su nas prekidali i nismo se dobro čuli, ali kaži nam, otkud to da jedan fizičar se zaljubi u dramu, u avangardnu dramu i da počne da se toliko druži sa Beketom, koji je legenda sam po sebi, dakle, i kako je to počelo? Ispričaj nam iz početka da to snimimo, molim te. Pa eto, to je dosta jednostavno da se objasni, jer još kao dete skoro, ja sam redovno pohađivao pozorišta, sve scene u Beogradu, jer je moja rođaka bila Mira Todorović Stupica. I ona nam je davala, moji majci, porodici i meni, uvek ulaznice za Jugoslovensko dramsko pozorište, za repetition, to je probe, za sve probe, za razne konferencije i tako dalje. Tako da sam ja kao vrlo mlad video skoro sav repertoar svetski u najboljoj interpretaciji, jer to su bili veliki, veliki glumci kao Branko Pleša, kao Mića Tadić, kao drugi Mira Stupica i ostali. I onda sam bio sa svim paralelno sa mojim gimnazijom i posle sa mojim rudarsko-geološkim fakultetom, ja sam stalno i pratio to evoluciju pozorišta u najboljim mogućim uslovima, jer onda je pozorište u Beogradu, pored Hudožestveni teatr u Moskvi i Old Vic u Londonu, bio kao na vrhunskom nivou kreacije, teatralne kreacije. I jedna druga poznanica, Mira Trajlović, osnovala je Atelje 212 i se pula za prvi put je tu davan Beket, jer nije autorite, dirižan, kako mi kažemo, ovi vlastodržci nisu dozvolili da se Beket daje u ovim zvaničnim pozorišnim salama, i isto tako kao u Sovjetskom savezu, gde su rekli da je to uticaj trulog zapada i tako dalje, što nema nikakve veze, ali su tako oni zamislili i bilo je zabranjeno. I posle dve godine spremanja
i igranja po apartmanima, a Nathan Dan, čekajući Godova, je na kraju prikazano atelje u 212, to je bilo oko 1955. godine, oko, i ja sam, kao što je porodica moja poznavala Miru Trajlović, ja sam tu dobio naravno ulaznice i mogao sam da gledam, prvi put da gledam čekajući Godova. To je bio jedan šok, pošto sam već znao skoro sve iz klasičnog pozorišta i počeo sam malo da se zamaram, jer sam video da izvesne konvencije se ponavljaju i video sam da to malo ide u krug, i kada sam video čekajući Godova u izvanrednoj postavi posle dve godine igranja i probe, to je najbolja interpretacija do Godova koju sam video, u odnosu što sam posle video u Zapadu, više desetina raznih interpretacija, to je bila najbolja, sa Tadićem, Mića Tomić, Paskaljević i drugi, to je bilo neverovatno, i to je takav bio šok da eto ti milije o sredini 50. godina sve do danas, do 2014. ja sam još uvek pod tim uticajem tog prvog šoka koji sam imao o sredinom 50. godina u Beogradu, atelje u 212, i onda sam ja sam bio član jedne pozorišne trupe koja je igrala u okviru naše gimnazije, i ja sam onda predložio da prikažemo drugi veliki komad Beketa koji je upravo izašao u Parizu, koji se zove Kraj partije. I ostalom, i onda smo uspeli, ja sam ga preveo i uspeli smo da to napravimo, tu predstavu, sa jednim genijalnim meteransen glumcem koji je bio Zoran Aligrudić, koji nažalost umro pre 50 godina, skoro u svojoj 50. godini, nažalost, ten genije de teatr, i sa njim smo, on je bio mlad, onda još završavao je akademiju dramsku u Beogradu, i onda smo prikazali taj, hteli da prikažemo taj Kraj partije, koji da je, u ostalom, nije nikada igran do dan danas u Srbiji. Igran je u Zagrebu, ali to je bilo užas, ta su radili od toga. To neopšte nije bi trebalo se o tome priča, ali u Srbiji nije. I mi smo ga onda, u to vreme smo mi lansirali prvi taj Kraj partije, i nažalost, kada je premijera treba da se održi, sat ranije je došla policija i sudski organi koji su zabranili komad, jer nismo imali prava, autorska prava. Ja kako sam bio mlad, ja ne znam koliko, 16-17 godina, nikad nisam čuo šta to znači autorska prava, i onda sam se zapanio. Tako da su nam to zabranili, i ja sam onda uspeo, ja sam onda se rešio da pišem Beketu da nam on pomogne. Ali niko do tada nije znao Beketa, niti je znao gde on stanuje. Čak je dobio Nobelovu nagradu 69. godine, svi žurnalisti su otišli u Irsku da ga intervjušu, ne znajući da on stanio u Parizu, evo ovde u 14. kvartu. I a zamislite, oko 55. 6. godine nikoga nije ni poznao, ni znao gde je on. I onda slučajno, jedan scenograf isto genijalni, koji je radio u Jugoslavijskom dramskom pozorištu i koji je prijatelj Slobin Šaban, on je mi je dao tu adresu preko Mire Stupice i drugih, tako da sam ja mogao da napišem pismo Beketu, koji je onda u to vreme stanovao u 15. kvartu u Ri Favorit, i on mi je vrlo ljubazno odgovorio, i onda je nekako uspeo da to zagladi, tako da smo mogli da prikažemo taj komad nekoliko puta i malo decentralize po Srbiji. Ali mi smo bili jedna grupa nezvanična i semi-amater, polu-amater, polu-profesionel, tako da nismo to mogli da dobijemo neku salu zvaničnu od pozorišta i tako dalje.
I ali to je bio vrlo važan moment jer sam se tako upoznao sa Beckettom i kad sam došao u Pariz, naravno kao student za vreme odmora, privremeno, mogao sam da stupim u kontakt sa njim i tako da smo, ja sam mislio da će se to završiti sa tim dva, tri pisma i jednim našim sastankom, ali eto, to je tako kao neko čudo, to prijateljstvo se nastavilo do njegove smrti. Poslednje pismo koje sam imao njega, to je bilo otprilike mesec i po dana pre njegove smrti, 89. godine, i naše prijateljstvo i naše dopisivanje je dalo jedno, što se tiče mene, imam jedno stotina pisama od Samuela Becketta. Inače smo se nalazili naravno ovde u 14. kvartu, govorili preko telefona i tako dalje. E, to da objasnim, naravno paralelno sa tim, ja sam završio moju tezu doktorsku iz fizike ovde na Parijskom univerzitetu, Univerzitet Parisis, koji je bio specijalno poznat po svojim fizičkim studijama, ali sam paralelno sa tim i završio i treći stepen Science Humaine, psikologije i psikoanalize, na Univerzitet Paris 7, koji je bio poznat po svojim opet studijama i kao važnim profesorima i Science Humaine. Eto, tako da sam to te dve specijalizacije povezao i Mes études à Paris 7 su mi poslužili psikolingvistik, psikanalize, stra, pour analyser l'œuvre, produire l'œuvre de Beckett. Et voilà... Srpski. Ja sam, da, to sam, te studije na fakultetu Sciences Humaines, humane nauke, koji su bili Univerzitet Paris 7, su mi poslužili da analiziram, znači, taj čudesni teatr, čudesno pozorište Samuela Becketta. Voilà, tako da sam uspeo da ta dva, kao antagonistička polja delatnosti, uspeo sam da ih nekako paralelno vodim i da ih paralelno radim. Eto, to je tako bilo jako interesantno za mene, ali što se tiče vremena, naravno, trebalo je da se radi od ujutru pa do ponoći otprilike, da bi se to moglo da sledi ta dva paralelna puta, eto, to je. Tako da, to nije tako baš, nije, mislim, to nešto čudesno, ali nije baš ni često, da. Ne, da, ali je takođe, ja bih rekla, i potvrda da ništa u životu nije slučajno. Absolutno. I da je sve povezano. Absolutno. A sad bih voljela da nam pričaš malo, dakle, jednu... Izgleda, svaki susret nije slučajan, to je kao da je neka vrsta, neke faze majske, Božje promisli, čini da sretnemo tu i tu osobu i tako život. U tom i tom trenutku. Ja sam u tom i tom trenutku. Ja sam imao zaista veliku sreću da ovde u Parizu, naročno i u Beogradu, ali naročno ovde u Parizu, da sretnem i u Londonu, da sretnem jednu veliki broj tih osoba koje su igrali vrlo važnu ulogu u kulturnom i spiritualnom životu u Francuskoj, eto, u zadnjem veku, u 20. veku. E, to je upravo ono što sam htjela da bude jedna mala tema našeg sledećeg razgovora. Da. Dakle, ti si čovjek koji je poznavao neke od najvažnijih ljudi koji su obeležili 20. vek ovde u Parizu, s obzirom da je Pariz bio prestonica i kulture i umetnosti, jeste, i ti si znao sve te ljude, ti si se sa njima družio. Ajde, pričaj nam malo o tome kako si poznavao, kako si se družio i ko su bili ti ljudi? Ko su bili ti ljudi? Pa, nekako opet kao izgledalo kao slučajno, sreo sam se tako sa tim velikim specijalistima, ne može se kaže tako, nego kao velikim ljudima iz oblasti psikoanalize, kao što je bio Jacques Lacan,
Pierre Ferdinand, La Planche et d'autres. Isto tako kao i teatr, kao što je bio Samuel Beckett i Roger Blanc i Jean Martin. E puis dans l'oblasti u nauke, kao što je bio pre Nobel de physique professeur à faculté d'Orsay i d'autres ličnosti koje zaista, ako to bi trebalo zaista da se napravi jedna lista, ne mogu momentalno da se setim, i naročito od početka građanskog rata i proizvedenog sa strane u Jugoslaviji, onda je zaista moj susret sa velikim brojem ljudi je još više se povećao, kao general Galois, kao general Paris, kao general koji je bio u Srebrnici, Jean-Vier drugi, onaj koji je posle bio député Ropen, znaš, onaj I mnogi drugi naši prijatelji, kao što je Patrick Barrio, kao što je Peter Hanke, koji je najveći živi autor na nemačkog jezika u ovom momentu i u prošlog veka, i onda isto tako i ovog kolonel Jacques Hogard, kao što je isto svi ti koji su gledali da malo subjektivnije i verodostojnije i pričaju o tome, da prikažu u stvari pravu stranu rata u Jugoslaviji, i koja ih je skupo koštala. Na primer, veliki čovjek koji je bio prijatelj i De Gaulle i inicijator force de nucléaire de Francuske, general Pierre-Marie Galois, je toliko nas je branio, i on je izazvao takav revolt kod, ali nisu mogli ništa, kod gouvernement, da kada se u 95 godina jako bolestan prijavio u njihovoj vojnoj bolnici Val de Grasse, donc c'était il y a quelques années, 5 années avant sa mort, donc ima nekoliko godina, otprilike 2005-2006, prijavio se, bio jako bolestan već, jako 95 godina, prijavio se u toj bolnici vojnoj, čuvenoj, Val de Grasse, nisu teli da ga prime. Pošto je branio Srbe, govorio istinu, oni su ga vratili u 95 godina, morao je da ide u privatnu bolnicu i tamo da se leči i operiše, jer imao je jednu veliku, tešku operaciju, i nisu teli tamo da ga prime. Iako je on dao čitav svoj život i čitavu svoju karijeru je posvetio Francuskoj, veliki patriota i veliki ljubitelj istine. Nije to što on branio, što je on specijalno voleo, on je voleo Srbe zato što su to bili pravi ratnici i istini ti ljudi. On je branio istinu, bilo da je to u Jugoslaviji, Srbiji, ili da je to gde je predavao isto u Iraku i tako dalje. Za to vreme dok su njega odbili da ga leče, oni su primili ovoga jezivog tipa šefa države Alžirske i rečili ga tamo besplatno. Tamo je bio već, prvi put je došao u to vreme, ali posle je dolazio s vremena na vreme i tamo se lečio. On je sada ponova četvrti ili peti put izabran za predsednika Alžirijanske države. Buteflika, da, to je bio Buteflika, a ja se sećam pre 40-50 godina u Parizu, on je tako urlao protiv Francuske, toliko je on bio protiv, toliko je gadosti govorio, da ja eto ne mogu da razumem kako ga uopšte mogli da prime da uđe u Francusku, a da ne govorimo da ga leče u toj čuvenoj i jako dobro opremljenoj bolnici Val de Grasse u Parizu, i još besplatno.
je security social koji je u deficitu više milijardi eura. I znači, to su neverovatne stvari. Da vam kažem koliko su oni svi patili zato što su rekli istinu o srpskom narodu. Patrik Barjo, koji je bio kolonel, lekar, čuveni lekar, kolonel, najbolji stručnjak za toksine na svetu, jedan od najboljih, bio je u zatvoru zato što je rekao, bio je u Krajini, rekao je, znate šta, ovome ministru vojske, pa ovo je strašno šta radite sa Srbima. To ga je koštalo da ga stave u zatvor, da mu skine sve dekoracije, svoj čin, da mu ne daju više ni pare, da njegovu penzija je bila anulirana i tako dalje. Znači, svi ti koji su pokušali da kažu istinu, bili su strahovito kažnjeni, nepravedno i strahovito kažnjeni ovde u Francusku, od ovih vlasti koji su stalno bile politički korektni i bez toga, dakle, nisu hteli da pričaju ako neko nešto drugačije kaže. Eto, to je ta zaista žalosna istorija događaja u Srbiji od 90. godina i koja se nastavlja sada. I zahvaljujući tome ja sam znači upoznao jedan ogroman broj ljudi i uvek sam gledao da pomažem i zahvaljujem onima koji su govorili istinu o Srbima i to je znači mi je dalo mogućnosti da sretnem još više ljudi, kao i medija, na primer Eruet, Dalmasa sa Balkan Info redakcija sa našim Louis Dalmasom, onda Le Figaro sa Ivan Ruifol, koji nas je branio i koji je govorio da pisao u Figaru o absurdnosti ovoga tribunala u Hagu i koji optužuju samo Srbe koji su nevini, a ove ljudoždere albanske i ove neustaše, njih su pustili i to nije mogao da razume. Naravno da su ga posle toga su mu ipak nisu mu dozvolili da više piše tako mnogo o toj istini i to je takav bio zakon. Trebalo je u svaku cenu biti politički korekt. Eto, ja mislim se kaže i kod nas politički korekt. Tako je, da. To je najnovija to je najnoviji izraz ovih globalista kad kažu morate da budete politički korektni. Evo sad ja hoću samo da ti kažem jednu stvar. Mi smo prekjuče ovde proslavili pobedu Marine Le Pen u Francuskoj, koja je ubedljivo ovde odnela pobedu posle nekoliko godina fantastične bitke i znamo da se iz minuta u minut Francuzi prijavljuju u njenu partiju, u njenu stranku Front National. Svaka minuta, jedan član. I ja mislim da je ovo jedan pokazatelj da Francuzi počinju da shvataju značaj koliko je važno da se okrenu pravim stvarima i vrednostima i da postanu nacionalno osvešćeni, a to je problem i sa Srbima. E sad, pošto znam da ti deliš moje mišljenje u vezi toga da mi živimo zapravo jedno vreme, čini mi se beskrajno interesantno i važno zbog toga što je ovo vreme koje će verovatno odrediti pobedu dobra nad zlom, jer mi se nadamo da će dobro pobediti zlo i da neće biti obrnuto, i to su događaji u Ukrajini ovi poslednji i to su naša ruska braća, naša slovenska braća. Molim te, još za kraj nam prokomentariši to jedno vreme koje mi sada živimo, kako ti to vidiš? Pa to je, ja smatram da je jedan ekvivalent i jedan novi geto de Varsovij, to je sada Smolensk i čitav taj istočni deo Ukrajine koji ovi fašisti Kijeva napadaju zajedno sa OTAN-om, sa Amerikom, sa Union Europen, sa svim mogućim negativnim elementima i koji hoće da uguše taj deo, pozitivni deo Ukrajine i da ostane samo onaj deo zapadni koji će biti vrlo brzo progutan od
Front Monetaire International, to je kako mi kažemo, i od drugih banaka koji će tamo da kao ovi orlušine, kao ovi šaronjari, kako mi kažemo, ovaj šaronjar, to su... Kao grabljivice. Jedu, kao jedu lešene. Kako, hijene, hijene. I to da, da se rešinari, da se okome na taj deo i da podele sve one prirodne bogatstva, prirodna Ukrajine. To je jeziva stvar i ja se nadam da će nekako uspeti sa Putin i druge pozitivne snage Evrope i Azije da taj onemoguće taj satanistički plan. Dodajemo da Marine Le Pen je podržala Putina kada su ga svi urlali i rekla je da je, da je ona potpuno saglasna sa tim aktivnostima koji Putin radi i da je potpuno saglasna sa njegovim stavom u vezi Ukrajine. I ja sam joj u nedelju posle te velike pobede poslao jednu poruku rekavši da, da joj čestitam tu pobedu naravno, a u isto vreme da joj se zahvaljujem što je tako dobro govorila o Putinu i da ima isti stav kao i Putin. Ja sam joj rekao da jedino Putin i ona i njen pokret su u mogućnosti da još spasu ovu evropsku civilizaciju hrišćansku Evrope koja je napadnuta sa svih strana i koji bi hteli da da unište potpuno i da se organizuje jedan put ka satanizaciji sveta. To je nešto vrlo, vrlo, vrlo važno, taj otpor tih patriota u Francuskoj, kao što je Marine Le Pen i naravno ovaj rukovodstva sadašnja Rusije koja nema ništa sa Sovjetskim savezom koji nije bio ruski, to je Solženjicin koji kaže, to su sve bili stranci, pravi Rusi su bili istisnuti i sada je to prava Rusija i hrišćanska civilizacija i Putin koji pokušava svim mogućim načinima da se odupre tome, ali protivnici su u zapadu jako mnogobrojni, bogati i jako snažni, tako da će trebati zaista neverovatno snage, umetnosti i volje da se, da se ta tendencija ka satanizaciji promeni i da se uspostavi ponova naša evropska hrišćanska civilizacija. Eto to, mislim, u ovim krupnim crtama moje mišljenje o Ukrajini i sadašnjoj vladi u Rusiji, kao i, nažalost, politici koju vodi Union Europeen, koju ja smatram i koji kažem i pišem da je to jedan Union Europeen do ovoga svetog Barosoa, oni ga zovu Sen Barozo, svetoga Barozoa, antilegime, da je to bio, i nadam se, možda neće produžiti, ali ipak je bio jedan nuvel, jedan novi, novi Sovjetski savez, samo na u gorem smislu. Znači, to je novi Sovjetski savez u još gorem smislu nego što je bio Sovjetski savez, imajući imajući naravno svoj kamp de koncentracion, eksterminacion, koji su, znači, Kosovo gde ekstermina, gde uništavaju poslednje Srbe, kao i procesis flev procesis, procesis sudske procede koje se ne završavaju, kao što je sud u Hagu i koji traje ove 20 godina, 11-12 godina je tamo, na primjer, Šešelj i još nije čak ni počeli da mu sude za ono što su ga zatvorili, nego mu sude tako za neke sitnice koje je on rekao da je to đavolski sud, što je istina, i tako dalje. I u vezi toga naš veliki prijatelj, koga sam isto jako zadovoljan da sretam, novinar i pisac, odličan pisac, Patrick Besson,
koji je napisao na izvanredan članak o demokraciji, da to više nije demokracija, naravno, u zapadnoj Evropi, u vezi, par example, u vezi, na primjer, sudbine Šešelja, koji je tamo već 10-11 godina i gde ga truju, kao što su radili sa Miloševićem, gde ga truju svakog dana pomalo, da bi ga, da ne bi izašao živ iz zatvora, pošto ništa drugo ne mogu da mu, da ga optuže, onda gledaju barem da ga pitije malo pomalo, upropaste tako raznim lekovima i hranom koja je užasna i tako dalje. On je rekao da to ni svinje, da izjava na primjer Šešelja da hranu koju im serviraju tamo u Schengenu, da to ni svinje ne bijele. I ko zna šta stavljaju tamo, tako da je evo već više od 10 Srba koji su bili tamo, oni su već umrli. Znači 10-11 Srba su već preminuli. Naravno o tome, pošto to nije politički korektno, niko ne govori, osim, na primjer, toga hrabrog žurnaliste Patrick Bessona, ali tako, to je prošlo, bez ikakvog komentara, nije niko ništa na to, nikom se ništa ne tiče, zatvaraju oči i sve nastavlja kao i ranije. Da, jednog dana kad se bude pisala istorija beščašća, a pogotovo istorija beščašća evropskih sudova, verovatno će Haški tribunal biti na prvo mesto. Apsolutno, Paldor, i što mi diže notra, mi kaže, koji bija se Jacques Vergès, et un grand avocat, qui a compris je et qui a soutenu les Serbes. Tu parles français maintenant, mais il faut que tu parles serbe. Ah, upoznao sam tako i ovog velikog advokata Jacques Vergesa koji je branio Srbe ili je branio istinu, i on je rekao da je zaista jedan sram da su adizavo advokati tamo u tome sudu koji optužuju naše nevine Srbe, nose togu, nose onaj odela koje su namenjene za prave advokate i prave sudije, da je to jako, da je to sram za čitavo sudstvo. I on koji je teo da brani Miloševića, naravno su mu zabranili da uđe u sudnicu, jer je bilo kao neka zapeta je bila zaboravljena u traženju da brani Miloševića. Znači neka vrsta formalne greške koje su oni iskoristili da ga spreče. To je prilike se setimo i advokata Jacques Vergesa. Da, Jacques Vergès je bio izabran i evo sahranjen je kao i Samuel Beckett nedaleko od njega u čuvenom groblju Montparnasse, koji se nalazi ovde na 200-300 metara od mesta gde smo mi, i koji sam ja naravno posećujem, da odnesem cveće i njemu i Beketu, i to su bili veliki prijatelji srpskog naroda. I Jacques Vergès je govorio često da ne vredi više ništa se priča, reči više ništa ne vrede, treba jedan oružani napad da se to sve spreči, jer ovi naši neprijatelji su toliko bezumni, toliko nemoralni, da ništa naše pričanja ne vredi. Oni se smeškaju, uzimaju pare, zarađuju milione, milijarde, i ništa im se ne tiče, a mi možemo da pričamo koliko god hoćemo. To je zaključak Jacques Vergesa, koji je napisao jedan veliki broj knjiga što se tiče Srba i srpskog stradanja od 90. godina pa do sada. Eto, do njegove smrti. To su bili divni ljudi. Ja nisam ovde ništa što se tiče novca zaradio, ali moje bogatstvo, to je taj susret sa tim velikim ljudima koji su zaista pokazali da humanost postoji, da ljudski rod nije baš potpuno propao, što nažalost ne može se kaže gledajući ove vlastodržce na vlasti koji se ponašaju zaista neshvatljivo, što bi rekao Beckett, inomable, to su inomable, nemoguće je da se kvalificiraju, toliko je to neko loše društvo i loša
banda koja je došla na vlast, nažalost. Da, to je ono što kažemo, da je zapadna civilizacija, nažalost, izgubila dušu, da je sve duhovno podredila materijalnom i da to tako više ne može. E sad, pošto se bliži kraj naše priče, ja bih voljela samo da se setimo za jedan trenutak jedne divne žene koju si ti također poznavao, koja je ovdje živjela, koja je ovdje radila, studirala, doktorirala, a koja znam da će to da bude jedna poslastica za dobar broj Srba koji prate njen rad i sve što je pisala. I radi se o Olgi Luković-Pjanović, ti si je poznavao, absolutno, ti si je znao si je dok je bila na fakultetu na Sorboni, dok je pisala... Nela bila je u šef bibliotekar u Ecole des Mines. Za moju tezu, i to je slučajno bilo, kažemo slučajno, ja sam otišao tražim jednu knjigu koja mi je bila potreban dokumenat, koji je bio potreban za moju tezu doktorsku. Mm-hmm. I tamo kad je ona čula, ja sam se zabeležio, Manojlović, ona kaže, ja sam Olga Pjanović, i onda smo se tako upoznali i od tada smo bili se družili i bili smo zajedno i telefonirali, govorili smo čitavu noć na telefonu i razgovarali o problemima naših Srba, lingvistike, problemu našeg srpskog jezika i tako dalje. Dakle, to je bio isto jedan od susreta koji mi je zaista bio jako dragocen, neverovatno dragocen, kao što je bila isto i doktor Marica Matej, koja je nažalost nastradala u našoj crkvi i izgorela, isto tako kao i velika profesorka i velika intelektualka Danica Selečković, koja je stanovala nedaleko od mene i koji sam upoznao, i sa njom smo osnovali društvo koje se zvalo Društvo Danica, znači da je bio Maurice Pernier, profesor da lingvistik, ela je bila prezident, ona je bila znači prezident de cette association, Danica, kao profesor isto lingvistike, onda je bila njena koleginica, koja je isto bila profesor lingvistike, i ja. Tako da smo to osnovali tu u početkom 90. godina, koja je branila interese našeg srpskog naroda baš sa početkom toga građanskog rata. I ona je toliko bila važna, isto tako ta osoba, Danica Selečković, da su za njenog života i posle ovdje studenti radili teze o njenom radu. To je neverovatna bila žena, i ona je još odmah posle, njen otac je bio čuveni profesor filozofije na fakultetu u Berlinu, mislim, čuveni, pre rata, i čim je počeo rat, oni su se vratili, ona je imala 17 godina, 16-17, i njen otac su se vratili u Jugoslaviju i otišli u šumu i borili se protiv Nemaca. Naravno, kako je on znao odlično nemački, i ona, to je doprinjelo da se može da dešifriraju razne informacije nemačke vojske, nemačke komandature. E, posle rata je ona otišla u Washingtonu, je bila u Americi, i mogla da ima nam veliki UNESCO laba u l'Organisation des Nations Unies, je mogla da ima veliku karijeru, jer je bila izvanredna, govorila skoro sve jezike, i engleski, i nemački, i francuski, majka je bila Francuskinja, i naravno slovenski jezike, srpski i tako dalje. I onda, pošto je Tito poslao tamo uglavnom sve najvažnije ustaške i neustaške elemente ili islamističke, oni su i napravili to da je izbace iz, zbog političkih razloga, iz te vrlo važne, gdje je mogla da nam posluži, na primjer 90. godina, nevjerovatno. Ali, jer evo šta je bilo, bio je razvod u to vreme između Staljina i Tita, i nju su pitali da li, šta ona misli o Titu i tako dalje. Ona je rekla, sa pravom, Tito to je užas, on gleda da uništi srpski narod, i to je kao neko super inteligentan u to vreme, to je bilo sasvim logično, ali nije se još razumelo. E, onda su oni interpretirali, tako su im rekli, ako je ona ne voli Tita,
A Tito se razdvojio od Staljina, znači ona je sa Staljinom. I onda, jako je ona još gore, nije volela Staljina nego Tita, to ne zna se ko je bio gori. Ali su je to namestili i da je izbace. To je tako jedan primjerak šta je sve, kakva je sve zakulisne igre su znači, trajale od 45. 46. godine pa do 90. godina, do smrti Tita. Tako da se izbace svi mogući srpski elementi iz diplomatskih službi, iz naučnih službi, iz administrativnih službi i postave tamo samo, naravno, muslimani, ustaše, Sloveni, Slovenci i tako dalje. I evo, zbog toga smo i skupo to platili 90. godina za vreme toga građanskog rata koji je bio izazvan, naravno, od sa strane od Nemaca i to general Galua potpuno izvanredno u posljednjem intervju koji sam s njim imao i koji je na traci, možemo da to pošaljemo onog dana da ga dat, koji kaže da je još 77. godine on je imao sastanke u Nemačkoj sa nekim drugim velikim ličnostima Evrope gde su već u to vreme, 76. 77. govorili o raspadu Jugoslavije, jer je ona, kaže, non viable, ona nije, ne može da opstane, jer su bile različite religije, različiti narodi, šta ja znam, i znači oni su već onda Nemci planirali raspad Jugoslavije. Prema tome to nije ništa bilo pitanje, nikakvi razlog nisu bili Srbi, to je samo bio pretekst da bi uništili Srbe, znači od početka 90. godina prošlog veka. Hvala. Hvala ti što si nas podsjetio na ova neka imena, ove neke sjajne ljude o kojima ni mi u Srbiji ne znamo dovoljno. I ja se iskreno nadam da ćeš ti ovaj tvoj bogati život i ove tvoje briljantne susrete sa još briljantnijim ljudima da staviš uskoro na papir, da napiše svoje sećanja i da ove pisma koje imaš sa Beketom da to takođe stavimo na papir i da objavimo u izdavačkoj kući Pešić i sinovi i da onda to posluži kao jedan povod da ti dođeš u Srbiju u kojoj nisi bio koliko godina? Pa od 78. ali eto, tako vreme eto. Prolazi da ja nisam osetio to, kao da sam juče bio. Kao mi ti pripremamo doček. Pošto vreme brzo prolazi, vrlo brzo prolazi, evo da ti kažem šta je bilo. Naprimer, za 25 godina smrti Beketa, meni su pitali, prave se jedna knjiga koja se zove Konverzacijom, razgovori sa Beketom. Znači, sve nas manje i manje ima koji smo lično poznali Beketa i oni hoće da naprave jednu knjigu, svako bi dao nekoliko strana, priloga, koji su susredi, šta smo razgovarali sa Beketom i tako dalje. Eto, ja sam sa izdavačima su došli da me sretnu ovde u oktobru ili novembru, prošle godine u oktobru i dali su mi 6 meseci, znači to je maj. Sad su me podsjetili, ja s ovim događajima u Ukrajini plus problemi Sante, zdravlja Terezinju, nisam stigao, imam to sve negde napisano, ali treba se sredi, da se to napiše normalno, da bi se bilo moguće da se štampa, ali evo ni jedan jedini liniju nisam usvojio do sada napišen. Ja ne znam, stalno je neka jurnjava i ova skulptura Beketa koje ste vidjeli na 14. znači ta, koja je radila tvoja supruga Tereza, moja supruga, bit će na kuvertju na naslovnoj strani te knjige. Dobro, ona je dala svoj dozvolu da se ta reproducira, ta skulptura. I ja sam rekao da ću da nešto napišem, ali evo, ja ne znam šta je, ovo je nemoguće da se koncentriše u ovom haosu, u ovom košmaru koji su napravili u Evropi i čitavom svetu, pa šta se događa u Africi, šta se događa u Aziji, šta se događa u Evropi sada. Ja sanjam samo ratove, noću, košmare i tenkove. I probudim se još više umoran nego što sam pre spavanja. I ne stižem apsolutno da oslobodim duh da nešto napišem. Nadam se kada bude dobro pobedilo, ja u to
ne sumljam, kao i ti, da ću posle imati malo vremena da posvetim moju pasiju. U to ime da dobro pobedi i da Bog da napiše svoje memoare, ja glasam za to. Puno ti hvala što si odvojio vreme, znam da nemaš vremena, znam da juriš na sve strane, jer ti si veliki patriota, iako ne živiš u Srbiji, ti si ostao Srbi. Ja smatram da više mogu pomognem ovde nego u Srbiji. Tako je. Hvala ti puno na ovom vremenu što si nam odvojio. Sa zadovoljstvom, eto, ako može nešto malo da tamo pridodam istini i istoriji ovoga Francuske i Srbije u ovom zadnjem veku i početkom ovoga 21. stoljeća. Tako kako si ti srećan, jer nisi težio ka materijalnom, nego ti je sreća bila i bogatstvo da poznaješ velikane ovog doba, tako se ja osjećam srećno što znam tebe. Hvala veliko, hvala pa i meni, i mi smo se slučajno sreli baš ovde, pre nekoliko godina, i eto, to je sve kao slučaj, ali u stvari to bio to je bio namerni slučaj. Namerni slučaj, apsolutno. Puno ti hvala, Bogdane. Hvala tebi, hvala, eto onda, pa do sljedećeg razgovora. Do sljedećeg viđenja, tako je. Ajde, eto, bilo je da kažem.